čestan praznik preobraženja gospodnjeg svima vama koji ste danas došli. Koliko god da gospod nama poručuje kroz sveto pismo i koliko god da čitamo, nekako taj osjećaj naše falosti, naše grešnosti, što se više približamo gospodu, je sve veći taj osjećaj, kažem. Jer da bi se čovjek smirio, stvarno mora da osjeća da je grešan i da je ništavan, da je nikakav, da prosto kažem, stvarno to je taj osjećaj smirenja. I još taj osjećaj smirenja da jednostavno imaš razumevanja za svakoga i za snaju i za zeta i za sve, da imaš osjećaj kad nešto, da nemaš te pomisli, znaš, kad napadno čovjeka te pomisli protiv nekoga tu u kući, to je samo znak da smo mi slabi. Dođe često neko, kaže, smetaju mu neke žene tamo u nekom manastiru, u ovom ili onom, pa stalno nešto priča. To su sve naše slabosti, neko one pričaju svoje, šta ćeš ti sad tu da se, znaš, ima tu razni ljudi, svi su slabi. Taj čovjek koji je slab, on gdje god da ode, on nosi tu svoju slabost sa sobom. I gdje god da se on, da se pojavi, on opet tu pravi neki haos. I sad ti ne možeš tu da kukaš, da se nešto vataš. Ako se vataš i kukaš, nesmiren si, prosto kažem, to je čovjek sa slabostima. I ne možeš ti tu ništa promijeniš. Ako nemaš razumevanja za njega, to je još dublji problem. Jer mi mora shvatiti da smo grešni i da uvijek gledamo sebe i svoj greh i da zaista ne osuđujemo bližnjega, i kad vidimo da greši, da opet imamo razumevanje. Ne moramo mi da opravdamo greh, ali slabost treba opravdati, jer to su slabosti ljudske. Ako je neko revnosan, ne po razumu, na primjer, nešto dovodi stalno, nešto se osjeća da treba neki red da zavodi i, ili tome slično, treba imati i za njega razumijevanja da prosto čovjek ima slabosti. Možda neki od vas nisu bili u nedjelju sad ovdje, neki nisu, vidim mnogi, pa da znate da vladika Artemije dolazi ovdje u nedjelju. Eto, kažem, ko može da dođe da ga dočekamo, on je naš nadležni episkop i predstavitelj eparhije Raško-Prizrenske u egzilu. A možemo slobodno reći neko ko po milosti Božje drži, da kažem, taj svetosavski tron u onoj blagoti, u onom dostojanstvu u kome i zaslužuje da bude vera pravoslavna i Srpska pravoslavna crkva. Prosto čovjek samo ispunjava svoju episkopsku zakletu, nije on nešto uopšte, da kažem, on je veliki u ovom vremenu zato što svi žive kako ne treba. Inače, ranije su episkopi svi živjeli tako, jer ravnosnije, on samo čovjek ispunjava svoju episkopsku zakletu i kao i mi hrišćani kad ispunjavamo svoje, da kažem, zakon Boži, da kažem, koji nam je predat, sigurno da osjećamo blagodat, te blagodat se useljava tamo gdje se živi po veri Božije, po veri pravoslavnoj. Tako da, eto, kažem, se potrudimo da ga dočekamo ovdje kao svog pastira koji se moli za svoje stado i predvodi svoje stado. Jer vidite da su mnogi episkopi se sklonili sa čela kolone svojih eparhija i pustili da stado kao po magli šeta, da luta po stranputicama i po nekim buđacima, stazama koje nisu baš blagoslovene. Strah je kod mnogih je nešto drugo, ali nećemo to ispitivati. Uglavnom, eto, nama je Bog dao pastira koji je stao ispred svoga stada i vodi ga i rukovodi. Velika milost Božija na svima nama. Pa eto, kažem, bilo bi lepo i da ne žurite, vladika će, biti gužva, pa gdje se ko smesti, tako, postićemo mi tu još stolova, molit ćemo vladiku da se obrati malo narodu.
da ne žurite kući baš svi, nego da se čuje, da kažem, beseda Vladikina i obraćanje Vladikinom. Jer to nam je Bog dao kao najveću milost u ovom vremenu, pa da se ne lišimo te milosti da bi pojurili, da kažem, ka nekim drugim obavezama, nego da se strpimo još tih sat vremena pa ćemo posle ići kući. A to je moj savjet i sugestija jedna. Ko se danas pričestio, on se ne pričešio u nedelju, ali može da se pričešti za uspenje tako što bi postio od ponedeljka na vodu. Eto to je. Ako se nije danas pričestio iz nekih razloga drugih, on može u nedelju da se pričesti, i ako se pričesti u nedelju, onda se ne pričešće za uspenje. Bilo bi lepo i za nedelju da bude pričesti, kada je tu Vladika, bit će pričešće na dva mesta. Jer danas neće moći, mnogi su na poslu, ne mogu da dođu ovaj. Tako da bit će u nedelju. Da li možda ima neko pitanje? Ja pobičaj. Brate Marko, izvolite, kako ne, uvek, samo izvolite. O tih pitanja, hiljadu pitanja, zašto? Može. A onda tražim odgovor hiljadu i jedan put, zato. Ako je nešto zašto, onda treba da mi se da odgovor zato. Zašto sam ja, jedno pitanje je bilo na jednom našem ovdje viđenju, zašto sam ja ovde? Možda se svi pitamo na neki način zašto. Trošimo taj najdragocjeni resurs koji imamo, svoje vreme ovde. Imam crkvu na Altini, jednu nego dve. A ja ovde dođem 30 km, pređem, pa potrošim sat ovde, sat nazad, pa potrošim. Zašto ja trošim toliko vremena, toliko možda i novca i svega, zašto dolazim ovde? Zašto? Da na liturgiji čujem, Gospode, pomiluj, ja sam do skoro mislio da sam vernik, a što više dolazim ovdje, što više ulazim u crkvu, sve više vidim koliko sam nevernik. Iz tog pitanja zašto dolazim ovdje, iz tog pitanja šta tražim ja ovdje, tražim odgovor. Jer tražim neku pomoć od Boga, kaže Gospode pomiluj, on me pomiluje, ja i dalje nastavljam postavljam. Tebi Gospode ja mu dam, opet nastavljam postavljam. Da li mogu da dođem jednom da uzmem to što mi treba i da ne dolaze više? Mogu to rešenje isto kao potrebu za glađe, odem u McDonald's, pojedem jedan sendvič i ja sam zasitio svoju glad za sva vremena. E to vreme koje ja ovde trošim, dragoceno vreme moje, želim da ga iskoristim maksimalno sa ovim pitanjem zašto sam ja ovde. Da li ta energija koju dobijam od Boga je dovoljna da mi da snagu, da mogu da prenesem tu energiju na svoju decu, na svoju ženu, na svog komšiju, na svoga brata. Jer ja tražim od Gospoda ljubav samo za mene, ili da tu ljubav prenesem i drugome. Ta energija koju dobijam ovde je li dovoljna da mogu nedelju dana do sledeće liturgije da je trošim i da je dajem drugima, ili mi treba još? Dokle doseže ta moja glad za tom energijom koju mi svi znamo da se zove ljubav Bogu? Odgovorite mi, Oče, na ovaj. Makar je veliki je rekao šta je to što treba da nas opredeli da bi negde išli. Kod nekog duhovnika u neku eparhiju ili tome slično, parohijsku crkvu, kaže, to je prvi uslov je da se tamo propoveda prava vera. Prava vera. Drugo je da vidiš da se živi po toj pravoj veri tamo. I treće je da li osjećaš
u svom životu duhovni napredak. Duhovni napredak, naravno, čovjek može da ne osjeća i po svom trudu, naravno. Ako se ne trudi, može da mu bude i Sveti Sava duhovnik džabe. Ali ako on se ipak trudi, sluša te savete i ne osjeća, i osjeća duhovni napredak, onda je to pravo mesto gde on treba da prosto prebiva. Znači, prvi uslov je prava vera, drugi da se živi po toj pravoj veri i treći da mi osjećamo tu duhovni napredak. Znači, jednostavno, ja verujem da sve vas ovde to opredeljuje, prvo što je ovde se zaista propoveda prava vera, jer mnogi kažu, pa znaš, braskoloni su van crkve. Ne, Vladika Artemije je bio i ostao u crkvi, pravoslavnoj. I on se unutar crkve bori protiv zla u crkvi. Znamo da je Maksim Ispovednik bio prognan u tamnicu sa nekoliko svojih učenika i to je bila crkva u toj tamnici. To je bila crkva. Znači, jednostavno, nije crkva građevina i Papa Rimski tvrdi za sebe da je crkva. I mnogi od ovih što nas nazivaju da smo van crkve, idu tamo hrle i odlaze u Vatikan. Znači, nije to crkva. Vatikan nije crkva. Oni su jeretici, a pored toga što su jeretici, oni su i zločinci. A tvrde za sebe da su crkva. Znači, nije građevina crkva. Jeste Vatikan bio prestonica nekada hrišćanstva i Papa Rimski je imao prvenstvo, prvi među jednakima i sve to stoji. Do raskola kad su oni otpali i otišli u jeres. Iz raskola su u jeres. E, oni sebe nazivaju crkvom, a nas nazivaju pravoslavne, da smo mi van crkve, da mi treba da se vratimo u krilo crkve i tako. Mi znamo ko smo, jer imamo potvrdu u blagoti Duha Svetoga. A znamo i ko su i oni. Jer posle toga, posle tog raskola 1054. godine, oni su krenuli u zločine. Ne samo da su postali jeretici, nego su krenuli i u zločine. Njihova teologija je cilj opravdava sredstvo. Da bi došli do... Da bi slomili Carigradsku patrijarha, oni su sve učinili da uruše Vizantijsko carstvo. I uz pomoć Turaka. 10 godina su, kaže, Vatikan izvlačio iz Carigrada mošti i te crkvene utvari, jer nije bilo to lako, nije bilo to sa DHL, pa ti strpaš pa ode. Nego su mogli, morali su na kolima da vuku iz Carigrada do Vatikana. Kaže, 10 godina su oni kolonama izvlačili iz Carigrada u Vatikan sve, i sve stoji dan danas u Vatikanu. I šta im znači to tamo? Ništa. Mi imamo nove svetilje od tada, nove pravoslavne svetinje, novo utočišta, prosto kažem, ne može to, a to tamo se obezblagodatilo, jer je u rukama jeretika. Tako da mislim i tvrdim i znam da je ono što vas rukovodi i dovodi ovde je što se propoveda prava vera. Ko traži pravu veru, on će naći. Vi ste našli ovde. Prošli, neki su prošli, vi ste prošli nekoliko crkava. A neki su ovde došli i prešli 200 km. Pa su došli ovde. Znači, jednostavno, razdaljina da bi došlo do prave vere uopšte nije predmet pitanja i uslov neki. I rečeno je da će se prelaziti razni veliki kilometraže da se dođe jednom godišnje, se kaže, priča se. Evo već je to došlo. Mnogi ljudi, da kažem, prelaze, verujte mi, evo baba Zora je došla jutro iz Beča, noća su jedan, evo je tu, ona je prebavila silne kilometre, taksi je dovezao.
da bi žena došla. Ovi iz Ciriha i tamo iz raznih tih, da kažem, zapadnih zemalja, oni kad dođu ovdje, tad se pričešćuju. Ne pričešćuju se tamo kod tih popova i episkopa, nego dolaze ovdje pa se pričešćuju kad im se ukaže prilika. Ljudi već prelaze velike kilometraže da bi se pričestili. Pričešćuju se tada. Tako da, eto, kažem, već je došlo to vreme. Sad će sve doći, vidjet ćemo. Ali slava Bogu za sve. Mi čekamo Hrista.